Teodorina majka, žena koja gura, znači sad gura sve da bi ona postala poznata. Nije bitno, bitno je, znači gleda samo finansijsku stranu, ne gleda šta gubi, ona gleda samo šta dobija. I tako da, nebitno je šta gubi. Znači, samo da dobije, da dobije, da dobije, da dobije, ne kapira da njeno sjedinje, da je curi odmoga samo s time što je ušlo. Čita život će biti ono, ona nemoj da je diraš, znači će mamu, mamina maza, ovo ono. Znači, ja mislim da će počinjati nastup sa pesmom Mileta Kitića, Mamina maza.